Čekaj, šta je radio s donjim pločicama? Samo ove pločice na pločicama. Nije nam ništa. Znači nije odvod menjao i to... Oja samo ove pločice sino sve. Offside sudija. Offside je bio, Bog te video. Učeš ga kako ne svira je. Sada ne svira je. Uvatio ga za dres, vuče i kaže nemoj to da sviraš. A šta da svira? Alkaraza i 35 za Đoković. Čekaj, Milan sutra sa Veronom. Gde će Šneca nazad? A Neca gde će nazad loptu? Ja nađem tabu, da uđem od prode i odem gore i da vodem. Ja nađem tabu, da uđem od prode i odem gore i da vodem.
Nije, nije. Ovaj nije bio. Pa evo ti, da li da mogu? Ne vidimo odavde. Dakle, vladine, evo. Ko je Srbije da mogu? A niko da priđe da... Jebote, a i niko da priđe da mu pomogne. Polako, polako doći. On sam sa trojicom. Misle da će onda... Misle to provoditi. Evo sredina, Vudra! Da, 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 daj balj, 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 daj! Joj, bravo! Bravo, Đuro! Možda zaboravila. Ostalo je u tašni. Ajde, Moki, malo prenesi. Pa ne znam. Pa nisi bolja Vazura i... Evo ga. Dobare, ruši se! Ja im ne pozdravim. Ne. Offside, offside, offside. Vanja uopće. Neka čeka da primi loptu. Da. Ne može se pomeriti. A prsti je nevoj para da ide. Ja dolazim na prvi trening ovdje. Vidim i Fagnja, da on je bio prvi došao, sedi bez majice u papučama. Što on radi ovdje? I kad sam čuo da je on 2001. godine, ja sam bio u pozonu njega. Izgleda kao ono zapušteni. Salate, neki brat
Izbacio zbog ovoga što ovaj ležao. Šta je izbacio? Pazi na opset, pazi na opset, Baju. Ajde, šta, ne, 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 šta, bio šta, ne, šta, ne, šta, ne, šta, komplikuješ, Pilje. Dobro je, Martine, dobro je, Martine. Ja mislim četiri, četiri ili pet, tako. Treba i to raditi. A onda
Idra! Oba dvojica u ofsajdu. Oba dvojica. Pa kako nije? Bio je 2 metra u ofsajdu. Iz prijema odmah. Jebote, znači ovo je... Bukvalno, brate, u ovoj ligi jednom promeniš stranu i daješ gol. Ulaziš u gol šanse. Jurio! To! Iz dva dodira mace. Iz pet dodira mace. Thank you.
Andrić, aha, da, da. Pa njega je sla, njega je ovaj iz PKB-a startovao, brate, za malo ga nije polomio. Bravo! Idi, Martin. Evo, evo, reši, Rođo, reši, Rođo. Ajde, ajde. Reši, Mami. Evo, evo, evo. Bravo! Evo ga. A on gurna, a on ga lakto, da, da, da. Pa vidi koliki je gavac od njega. Nije kao gimna, ali sino je pije bolje. Da, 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 Beri. I futbalski je od Kimera. Bravo, Gromi. Nažalost, pa nažalost, što je on najbolji. Ajmo, Jaco, Pope, ajde. To je nažalost. Ajmo, Jovane, gol, Jovane! Three, three.
Niko da ne priča. Što ono je sad pade? Od čega ovo je sad pade? Da, da. I mogu ti reći, bolje igra kad je povređen. Ajče manje drži loptu. Da, da, dobro, to da. Igra sad na iskustvo. Pa ne, u principu on ne gubi loptu, razumeš, ali... Thank you.
Ajde, šu. Pa da je čudo da je se, da je bar mogo da se namesti. Opa!
samo preko noge. Alcaraz servira. Može Đuro. Došlo ovo, ne može da bude ovo. Sa korner linije je centrirao, samo može da bude da je izašlo. Pa ne može ofsajd da bude. Ne može ofsajd. E pa dobro to. Stali, Banjo. Probaj, ajde, nije se. Ajde, Banjo! Ajde, Banjo! Igra, igra, igra! Idi, idi prvo gol! Igra, igra! Evo ga! Stepan ide, ziče koji ide lesom, krenuje na centar. Ali dobro, navuku ga je. Navuku. On je pratio što je radi Stefan i tako bacio lopče. Španci. Ma da, prednost. Za Alcaraz. Znači, znači, taj, mora lopka, jel?
koliko primio. Šta je, 5-4? Još uvek prednost za... Evo go, ako rao. Daj Banju, ajde Banju, ajde. Proboj Salara! Bravo Savke! Projektil, projektil je bio ovo! Savke, bravo Savke! Ajde! Ha, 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 Šta svira? Šta si svirala? Pauza. Idi bre, jebote. Bog bre. Evo gol. Ajde, ajde, Savke, ajde. Ajde. Je glupa. Je glupa ko noć. Man. Ne mogu da verim. Ajde, Savke, daj gol, Savke. Imaš dve gajbe, braće, odmah. Pregradi, loti, dvije ruke. A da, go, tamo. Evo ga tamo. Evo ga, evo. Pa da. Ova je, ti go ruke, braće. Savke, šutiraj, braća. Valjo, daj go, jebe mu leva. Savke, leva. Evo go. Ništa. To kraj, jebe. Proći ćemo luk.